zemlja Savija, 14. vek, 1389. godine, mesto i vreme velike bitke. Iz dubine pakla nikla je kula, kruna Karameleka. Njegova namera beše da otkrije tajnu Azilota, kako bi ugasio sunce. Tim činom bi zavladao večiti mrak. Čuvari kule su vojska mraka. Ratnici pakla će ubijati i mučiti mnoge narode, ne bili im na strašnim mukama odali tajnu Azilota. Poslednja nada Savima ostaje njihova vera, da mole za život večni i veruju u Gospoda. Vojsku tame, krvoloke, ljudske krvi žedne, u veliku bitku predvodit će čuvar kule crnog meseca. Krilati demon Zulum. Božja volja bi te Savima na čelu vojske beše Arhangel Mihajlo. Simbol im beše nebesko biće u obliku dvoglavog belog ovog. I oni junačkog srca krenuše u veliki boj.